Na delu puta od Malog Zvornika do Ljubovije saobraćaj se odvija izmeničnim propuštanjem vozila jednom saobraćajnom trakom. Na deonici Belanovica Rudnik saobraćaj je dozvoljen putničkim vozilima, dok je zabranjen saobraćaj vozilima preko 3,5 tone ukupne nosivosti. Put Dub Rogačica zatvoren je za saobraćaj zbog klizišta u Kostojevićima. Na deonici Bosilegrad Ribarci za saobraćaj je osposobljena jedna kolovozna traka i vozila se neizmenično propuštaju. U subotu 14. novembra u zoni petlje Preševo u smeru Bujanovac Preševo na desnoj strani autoputa od 11 časova, a na levoj strani od 15 časova dolazi će do povremenih obustava saobraćaja u trajanju od 15 do 20 minuta. Do nedelje 15. novembra od petlje Voden do petlje Dobanovci oba smera autoputa Beograd Čidiš i Beograd izvodit će se radovi u pokretu u preticanoj i zaustavnoj saobraćajnoj traci i biće obezbeđeni adekvatnom privremenom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Siguran i bezbedan put želi vam Radio Televizija Srbije. Ovakva grada.